male. Ma ljudi, ovo je Giletov Čaki. Ma ono je neki šlogiran tip, šta ti je? Evo je, trza, trza! Ma uhvatio bi je ja, nego vi tu galamite, plašite mi ribu. E, volim pecaroše što su optimisti. Njam, njam. Šta je, nećete panju, ha? Sipolske, gospodske. Hoš jabuku? Hoš limun? Hoš klinac. Evo ga, krastavčić. Prižak. E, idemo sad velike. Idemo sad velike. Stani, jebao se patak! Izvolite.